dece izlazi, šta radi Biljana Srbljanović, da li ćemo da živimo 140 godina, a benzin preko noći... A dobro, to je na 12. strani, pusti to priču. Malo moraš da potražiš. Majde, to, neću, ne, više prevariti. A logično je, znate, da benzin poskupi. Samo ti kažem, mi smo već izvesto vreme... To je zbog telomerina poskupio. Pa čekaj, stani, Gorice, ali evo i vi ovih 5 minuta o životu do 130. A da, šta ćemo, ajde, ajde o benzinu. A benzin, pa ja prvo počela o ledu, ovaj ne da. Pa ne, pa ja počela o tome. To je zato što, pa naravno da benzin mora da poskupi. Ili za koga ti radiš? Pa ne, ako ćemo, da, za koga radiš? Ako ćemo da živimo 140 godina, šta je onda 5 dinara više za benzin? Pšš, ima to da zaradim, imam pred sobom još 100 godina da živim. A od čega ćeš onda da živiš do 140? Pa da ti kažem, inflacija polako je, znaš, raste plata, sa godinama ti dobijaš raste ono... Raste plata, gde to? Pa da, inflacija, pa je. Kada će nama poraste plata? Koliko će plata da mi bude 2100... 12. godine. Vi ćete da neviđena plata. 7 sati tačno, Nataša, viš kako je meni? E, u 7.15 uključite nas, mi pričamo baš o ceni benzina u pregledu štampu. Zajedno 100 godina, recimo. Da, da, vidimo se sad vremena, 7 sati tačno. Dakle, 7 sati, vreme za vesti, Vladimir Petrović, Vlade, dobro jutro. Dobro jutro, Nataša. Dobro jutro svim gledaocima. Ministri spoljnih poslova Francuske, Austrije i Italije uputili su pismo visokoj predstavnici Evropske unije za spoljnu politiku i bezbednost, Catherine Ashton, u kojem pozivaju da na predstojećem sastanku Savet Evropske unije dodeli Srbiji status kandidata za članstvo u Uniji. Beograd je dao veoma konstruktivne predloge uključivanju u Kosovu u regionalnu saradnju, uvažavajući stav obe strane o tom pitanju i aktivno je sarađivao kako bi Euleksu i Kforu omogućio da izvrše svoje mandate, navodi se između ostalog u pismu. U Briselu će biti nastavljeni razgovori pregovaračkih timova Beograda i Prištine o regionalnom predstavljanju Kosova i integrisanom upravljanju prelazima. Posle jučerašnjeg razgovora sa prištinskom delegacijom, šef beogradskog tima Borislav Stefanović kaže da je došlo do izvesnog napretka, ali će se ishod znati verovatno danas. Predsednik Boris Tadić kaže da se u ovom trenutku ne može iskazati optimizam u pogledu dobijanja statusa kandidata Srbije za članstvo u Evropskoj uniji, jer Priština predlaže rešenja koja su van realnosti. Bez obzira na sve, Srbija nastavlja da se bori za oba strateška cilja, očuvanje teritorijalnog integriteta i članstvo u Evropskoj uniji. Videćemo ovih dana da li je ta politika održiva ili nije, kaže Tadić. Vlada Srbije ukinula je vanrednu situaciju osim u 23 opštine. Spaseno je 303 građana, a još jedno lice se vodi kao nestalo. I dalje je oko 3000 ljudi odsečeno od sveta i do njih se može doći samo helikopterom. 3 miliona brojila, jedna sijalica od 100 vati manje, jedna elektrana više. Štedimo struju. Najmanje 49 ljudi je poginulo, više od 600 povređeno u nesreći na železničkoj stanici u Buenos Airesu, kada je putnički voz udario u zaštitnu ogradu. Sumnja se da se nesreća dogodila zbog kvara na kočnicama. Ujedinjene nacije žele da u Siriju pošalju koordinatorku za hitno dopremanje humanitarne pomoći Valerie Amos kako bi obezbedile veću prisutnost humanitarnih organizacija u toj zemlji. Sirija još nije odobrila tu posetu, ali Ujedinjene nacije očekuju pozitivan odgovor. Prema sirijskim humanitarnim grupama u toj zemlji je poginulo najmanje 7600 ljudi tokom 11-mesečnih protesta protiv predsjednika Asada. Evropska organizacija za nuklearna istraživanja saopštila je da je postojala tehnička greška kod merenja brzine neutrino čestica pri izvođenju eksperimenta u septembru, kada je izmerena brzina čestice veća od brzine svetlosti. Utvrđena greška dovodi u pitanje rezultate eksperimenta izvedenog u CERN-u i sumnje da čestica ipak nije putovala većom brzinom od brzine svetlosti čini opravdanim. U atriumu Narodnog muzeja otvorena izložba Imaginarni vrtovi jednog od vodećih francuskih slikara druge polovine 18. veka, Ibera Robera. Janko Tipsarević se plasirao u četvrtfinale turnira u Marselju, pošto je u drugom kolu pobedio Denija Gofina sa 2-0 po setovima 6-4, 6-2. Odigrane su poslednje dve utakmice prvog kruga osmine finala fudbalske lige šampiona. Bazel je pobedio Bayern sa 1-0. I Marselj je pobedio Inter, takođe 7-0. Nataša, širi pregled informacije zemlje i sveta možete čuti u jutarnjem dnevniku. Hvala ti, Vlado. Idemo do Anđe po vremensku prognozu. Anđo. Hvala, Nataša. U većem delu Srbije, prema poslednjim merenjima, osmotrene su maglica i magla.
U pojedinim mestima magla će se zadržati i u toku prepodneva. Oblačno samo na području Dimitrovgrada, dok se vedro nebo zadržava na Koponiku. 10 stepeni ispod nule izmereno je u Subotici, u Kragujevcu, Smederevskoj Palanci i Nišu je 1 stepen. U Beogradu je trenutno stepen ispod nule. Prognoza za region. Iznad većeg dela regiona, danas malo da umereno oblačno i suvo, duž Jadrana sunčno. Kiša će mestimično padati na krajnjem jugu u oblasti Egejskog mora, a krajem dana u Panonskoj nizi. Temperatura od nule u Sarajevo do 14 stepeni, koliko se očekuje u Herceg-Novom. Iznad većeg dela Balkana danas će se zadržati oblačnost, osim na jugu Grčke i krajem dana na severu Balkana, gde se očekuje slaba kiša. Ovog 23. februara jutro maglovito sa slabim i umerenim mrazem. Magla i niska oblačnost će se mestimično zadržati tokom prepodneva, tokom dana malo do umereno oblačno. Krajem dana i tokom noći u severnim i centralnim krajevima na oblačenje mestimično sa slabim padavinama. U nižim predelima kiša koja bi se ponegde ledila pri tlu, a na planinama susnežica i sneg. Vetar slab, pretežno južni, krajem dana i umeren severozapadni. Najviša dnevna temperatura od 3 stepena do 10 stepeni. U Beogradu nakon maglovitog jutra u toku dana zadržat će se malo do umereno oblačno vreme. Tek krajem dana i u toku noći moguća i kratkotrajna slaba kiša. Duvaće slab južni, krajem dana i umeren severozapadni vetar, a u najtoplijem delu dana temperatura će se kretati do petog podeljka. U petak promenljivo oblačno, ponegde sa kratkotrajnom kišom na višim planinama sa susnežicom i snegom. U subotu i nedelju uglavnom suvo uz promenljivu oblačnost. U ponedeljak i utorak hladnije mestimično sa snegom, naročito u planinskim predelima. Od srede suvo uz postepen porast temperature.